Rien. Dobar dan svima. Konferencija za štampu povodom najave 25. kola Jelen Super lige između fudbalskog kluba Rad i fudbalskog kluba Slobode iz Užica. Sa nama su šef stručnog štaba Marko Nikolić i naš pouzdani bek Brana Milošević. Šefu prvo reč, izvoli Marko. Dobar dan, pre svega u najave ove utakmice nema mnogo toga novog da se kaže u odnosu na neke prethodne. I dalje smo u borbi za Evropu. Za takvu poziciju izborili smo se jednim velikim trudom i radom na terenu. Ponavljam ponovo, mimo očekivanja neke široke sportske i fudbalske javnosti, ali i s jednim velikim ubeđenjem ovde unutar naših redova da možemo tako nešto da ostvarimo. Sada nam dolazi na noge direktan protivnik, tim koji se nalazi na tabeli jedno mesto ispod nas, tim koga Rad nije pobedio kao domaćin od njihovog povratka u Superligu. Veoma iskusan, dobar, kvalitetan tim, sastavljen od dobrih, kvalitetnih, iskusnih igrača, takmičara, igrača koji znaju da igraju na rezultat, imaju trenera u dugom nizu godina, dobrog motivatora koji pripremi utakmice, pogotovo za vreme trajanja iste, daje značajan doprinos igri svoga tima na jedan svoj specifičan način, daje energiju timu i očekuje nas veoma teška utakmica. Recept da dođemo do onog cilja koji je dobro poznat, a to je nova pobeda i nova tri boda, je veoma jednostavan. Jednostavno, kada ga kažemo ovde na konferenciji, a ne tako lako izvodljiv na terenu, a to je da svaki, apsolutno svaki igrač Rada bude na gornjoj granici svojih realnih mogućnosti toga dana, da bude na timskom nivou jedna takmičarska disciplina, taktička, pre svega besprekorna, upornost, dobar mentalitet na terenu. Sa takvim receptom ovo je tim koji ne gubi lako ni od koga, pogotovo ne na svom domaćem terenu. Sa takvim receptom smo i došli do ovih vezanih pobjeda na domaćem terenu i moramo ga zadržati i u nastavku sezone. Pozivam publiku da napravi domaćinski ambijent, da prepozna momenat, da smo i dalje u igri za Evropu i da stvorimo tu potrebnu tenziju koja je potrebna svi u klubu i oko njega, takmičarsku koja treba da prati jedan tim koji se bori za vrh tabele. Hteo bih da kažem da je ovaj naš tim Rada, to svi dobro znate, sastavljen od jedne kombinacije 3, 4 ili 5 momaka koji imaju 22, 3 godine i jedne velike grupe mladih igrača i da je moment da svi zajedno shvatimo da je mnogo posla još uvek pred nama, da niti smo se oformili do kraja kao tim, a pogotovo ne kao pojedinci, da samo jedan veliki Rad koji je ispred nas treba da nadovežemo na onaj isto takav kako je već iza nas, da budemo spremni da učimo svi zajedno svakog novog dana, da napredujemo u svakom smislu i pojedinačno i timski, da trpimo kritike kada je za to vreme, da ih koristimo onako kao što to pametni ljudi u životu i u sportu čine za svoj napredak, a da neke hvalospeve koje dolaze na naš račun, na kojih naravno ima kada su pobede prisutne, doživimo samo kao jednu malu prijatnost i ništa više od toga, jer od toga nemamo apsolutno nikakvu korist. Tako da mislim da ćemo biti svi mobilisani za sutra onako kako to treba maksimalno i dati jedan svoj trenutni maksimum. Ako to učinimo, kažem, ubeđen sam da hoćemo, mislim da će biti dovoljno da napravimo ponovo jedan dobar rezultat i da učinimo prvenstvo kada je borba za plasman u kvalifikaciji za evropsko takmičenje sledeće godine neizvesnim do poslednjeg kola. To je neki naš cilj. Kada neko ima cilj u životu, treba i da učini sve što je potrebno da do njega dođe, ne samo da mašta o njemu, a nadam se da smo mi tu školu naučili i da ćemo taj recept koji smo, kažem, uspešno primenjivali u nekim prethodnim utakmicama na domaćem terenu doneti sutra i radovati se na kraju 95 minuta, uprkos tome što na suprotnoj strani terena imamo jako nezgodnog protivnika. Prvo, dobar dan svima. Pa, šef je uglavnom sve rekao, tako da nema puno toga što da se dodam. Mislim, nam sutra čeka jako teška utakmica protiv Slobode, koja je jedan dobar i iskusan tim pre svega. Igramo kući, taj niz naš pobednički traje godinu i nešto dana ovde kući, tako da dobro se osjećamo. Pozvao bih publiku da dođe u što većem broju i da nas podrži. Mi ćemo pružiti maksimum na terenu i nadam se nova tri boda. Pa, dve važne karike u njihovom timu igraju sutra, ali sigurno da imaju spremnu zamenu i mislim da
to nam puno neće pomoći, ali jer mi mora da pružimo svoj maksimum i da odigramo što bolje možemo i mislim da pobjeda neće izostati.